imati osjećaj da vam neko sedi na plućima, nepokretnost mišića, san iz koga ne možete da se probudite, apsolutno nemate kontrolu nad ostatkom tela i kažem, svako to tumači negde na svoj način. Ono što je neobično s kraja na kraj sveta je što kada se pojave ljudski prikazi u tim iskustvima, kada se već stvorilo, kada su krenuli da mešaju ljudi iskustva iz Evrope i Azije i tako dalje da razmenjuju, ispostavi se da im se pojavljuju isti likovi. I to je nešto čime se nauka bavi već intenzivno i oni su to stavili kao nešto šta treba otkriti, a zašto, a kako. I to ne samo u odnosu na kraj sveta, već i u odnosu na vreme. O tome ćemo, s nama je gospodin Goran Dojan, teolog. Hvala vam puno na učešću u ovoj emisiji. Dakle, crkva je prepoznala, priznala i imaju neki vrlo stari zapisi o paralizi sna. I oni čak imaju izraze svoje kako su to označili i obeležili i međutim oni to tumače kroz neku vrstu napada nečastivog ili nešto tome slično. Koliko se crkva stvarno bavi takvim stvarima, pošto ima jedan čak i naš sveštenik koji je rekao da kada se to desi, to je dakle neka forma košmara, najprostije je, dakle, san iz koga ne možeš da se probudiš, nemaš kontrolu nad svojim telom, je jedno od molitvi. I kaže da se najčešće, jedan naš sveštenik iz Srbije, da se najčešće dešava oko 4 ujutru, jer je najtamnije pred zoru. I ima još nekih detalja o kojima je samo jedno govorio. Koliko postoji takvih podataka i uopšte bavljenja time? Pa vrlo slabo, ne. A zašto? Pa retko ko se upušta u to. Je li to opasno? Je li to nekog ograničenja koje je neko nametnuo? Je li to, pošto gledajte, dešava se svima i kroz prostor i kroz vreme. I u Japanu ima naziv za to. Dakle, nije nešto što se postavlja pitanje da li postoji, da li se dešava. Da, postoji, ali zavisi do koji ljudi to dođe i u čemu su. Ali može čovjek da bude... U čemu su? Pa u koju veru veruju, čime se bave, da li su oni prizvali demona koji je došao pa ih je opseno. Ali hoće i vernike da napada, znači koji nisu čisto pri Gospodu Bogu i to isto može da se desi čoveku. Ali opet može čovjek da bude vernik, kao što sam rekao, da se drži striktno Svetoga pisma, Gospoda Isusa Hrista i sve, a opet da dođe demon da ga kuša, da ga plaši, da ga odvoji od Gospoda Boga. I ne dešava se samo u 4 sata prepodne ili 3 sata, može se dogoditi i u 7 časova prepodne da se dogodi do te opsednutosti. Znači, kada se dogodi paraliza sna, čovjek gleda svojim očima, on je budan. Da. On je u nekom... Znači, telo mu je paralizovano, on vidi oko sebe, ali ne može ni da govori, ni da pomera svoje telo. Šta treba da radi u tim trenucima? Pa da se moli u ime Gospoda Isusa Hrista, da izgovori molitvu Gospodi Isuse Hriste, Sine Božije, spasi mene grešnome, ili Isus spasava nas svaki čas. I tog momenta Sotona, to je demon, popušta čoveka i čovjek dolazi k svijesti, vraća mu se glas, telo počinje da funkcioniše, ali opet ima i doktori koji tvrde pa kao u drugom položaju osoba spavala, pa se kao dogodilo do paralize tela i tome slično. Ali koliko sam ja proučavao i video, da nema veze da li je čovjek spavao na leđima ili na stomaku, njima se to dešava. Eto vidite, a lekari povezuju sa tim da u stvari oni kažu da kroz neke studije, koje ne znam ko je radio, ali se pozivaju, da se najčešće dešava kada je spavanje na leđima. I da je odatle i počinje ta neka ideja pritiska na grudima ili osjećaja da neko ne može da diše. Ljudima se to dešava i nemaju kome to da kažu. I sad po nekoj logici, osim što ćeš da kažeš, ne znam, sestri, majici, kome god, da ti se to ne ponovi, da ti neko objasni šta ti se desilo, imaš 2 institucije. Jedna je lekar, druga je crkva. A u crkvi nisam sigurna koliko je otvoreno za takve iskustva. Da, vrlo slabo. A zašto? Pa misle prvo da je čovjek umislio i nalaze 1000 razloga. Jel vi mislite da je čovjek umislio? Ne mislim, zato što sam bio svedok, video sam. Paralizu sna? Da, svedočili su mi ljudi bili. I uvijek isto objašnjavaju? Da. Kako? Da su svesni da vide sve, ali ne mogu da pomeraju telo, izgovaraju reči, ali
osobe koje su pored njih ne čuju. Ajde uključimo gledalca pa da nastavimo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Pomaže Bog Jovana i dragim ljudima, gostima u studiju. Hvala. Sada sam ja već u 77. godini života, Svaka čast. ali to mi se desilo 91. godine. Muž mi je umro u avgustu mesecu, a sin mi u septembru otišao u 4. juli, znate, ratno vreme. Ostala sam sama u stanu. On je blizanac kao i ja u horoskopu. Sad ću da vam kažem ovako. Nisam ležala na leđima, to je bilo dugo me to mučilo. Znam da sam ležala na levoj strani ka zidu okrenuta i kao neko da me je gurao u tom zidu teret. Svesna sam da trebam da se pomolim Bogu, ruke, noge, ništa ne mogu da pokrenem i onda u sebi, a znate kakvo je to vraćanje, da kažem, u život, puna znoja, teško na srcu i onda počinjem strašno da plačem. Požalila sam se ja svešteniku, znate, on je rekao samo molite se Bogu. Kada sam prodala taj stan i prešla u drugi stan, jer bilo je veliki, deca su otišli svojim putem, ja nikada više u drugom stanu taj stan nisam doživjela. Vi mislite da je to do stana? Ne, ja sam verovala da je to do njega. Do njega. Jer on je isti znak kao i ja. Mnogo šta smo prošli u životu, znate. I kažem vam, i kad je odlazio, on je plakao. Jer ja sam bila prisutna, u bolnici je umro. Za mnom, kaže, plačem s tobom. Da je bila neopisiva. Ja sam sve mislila da je to on. Ja verujem da nešto postoji. A vernik sam, sad sam čak i prababa, znate. Hvala Bogu, deca su mi živa. Sin je preminuo isto. 7 godina ide Jovana na Đurđicu. Tužna sam jer spremam zadušnice. Ali eto tako. Htela sam ovo da ispričam vama. Cenim vas i vaše goste, od srca vas pozdravljam sve. Hvala vama. Ali, s druge strane, morate i vi da shvatite da kada se čovjek ovako nešto desi, ako ga ne primi sveštenik i ako ga ne primi, gde će da ide? Koga će da pita? Ja im prvo preporučujem da idu kod doktora, da nije nešto, da nije srce, da nije nešto sa disanjem organima. Naravno, to se podrazumeva, da. Ako je skroz zdrav, znači ništa mu nije, onda ima problema sa demonima. I gde onda da ide? Ne slažem se s ovim čovjekom što je rekao, kaže čovjek umisli, pa ne može niko da umisli nekog zlog pored njega, jer svaki onaj ko je imao paralizu sna, on je vidio zlog pored sebe. Nije došao neki dobri anđeo, pa kaže ti si dobri sluga Boži, ovo ono, nego je ovaj došao da ga plaši. Jedna od najstarijih zapisa o paralizi sna iz Japana. I ono što je čudno, i ljudi iz Japana i ljudi iz, ne znam, Šumadije, kada vide figuru, vide ne uvek, ali i kroz vekove i kroz prostor vide slične figure. Kako to objašnjavate? Pa to je to, vide demona, a on se objavljuje kao strašan. On pokušava da plaši čoveka da bi se hranio sa njegovim strahom. Druga stvar, hteo bi, pošto verovatno je bio sa upokojenim Spasojem Vlajićem, verovatno dobar i prijatelj i tako dalje. Kruže neke priče da je Spasoje Vlajić prije samog upokojenja otišao, blago potiše patrijarha da poseti, na vreme, pošto je patrijarh bolovao od ovoga, kako se zove, korone, na VMC u stvari na Karaburmu, i da su se dogovorili da im istog trenutka izađe duša iz tijela. Kad je on otišao u Žarkovo gore kući, da je istog momenta kad se patrijarh Irine upokojio, da i Spasio se upokojio. Da li je to tačno? I mišljenje o Spasoju Vlajiću imenjaka Gorana. Evo, čuli ste. Da. Vama hvala što ste se javili. Čuli ste i pitanja, ne moram da vam ponavljam. Pa možete da dogovorite čovjeka. Ovo zadnje pitanje što je bilo u vezi patrijarha i druge osobe, znači da li su se dogovorili da u isto vrijeme im duše iziđe, znači ne odlučuje čovjek da li će duša njegova izaći, nego Bog odlučuje kada će uzeti nečiju dušu.
Oni mogu da se dogovore, a šta će da bude, to je drugo, da. A prvo pitanje je bilo da mu se Ovo njegovo iskustvo koje je doživeo, pa je zamolio ako neko ima neko objašnjenje. Po objašnjenje je da je voleo njegovog druga i onda je imao u san viziju o njemu. Bez obzira što je bio u budnom stanju, mada čovjek kaže bio je iscrpljenog organizma. Tu mu je Bog organizma. pokazao zapravo da se udostojio imena Gospodnjeg i da je kod Gospoda. A ovako ne može o njemu da se objavi, znači Bog mu je to pokazao i objavio u obliku druga, kao što sam rekao. Jer kad čovjek umre, duša odlazi ka Gospodu i nema više povratka nazad. Čeka se sud, ili će ići u Carstvo nebesko ili u Ognjeno jezero. Tako da mnogo puta Bog pošalje viziju čoveku, kao što sam rekao, da vidi da li se ovaj upokojio u Hristu ili nije. A opet želi i demon da se oblikuje u osobu koja je umrla i na neki način da plaši ovu koji su živi u kući. Kao što smo imali od one gospođe svedočanstvo, ona misli da je to bio njen muž koji je dolazio, zapravo nije muž bio, to je bio demon koji je plašio nju i razbio i luster i sve ostalo. Jer kaže žena da je vernica, a vidimo da se drži horoskopa, pa ne može horoskop i hrišćanstvo da bude jedno sa drugim. Kaže, ne može tama i svetlost da budu zajedno. Ili si za Hrista, ili si za horoskop, za okultne stvari. Znači, ne možemo da miješamo te dve. Sad sam bio u crkvu, pomolio sam se Gospodu Isusu Hristu, spasitelju da me vodi, čuva i štiti. Jer sad sam stigao kući, sad ću da upalim televizor ili ću vidjeti na mobilni ili u novinama šta mi kaže horoskop za današnji dan. Jo, znate šta, gospodine Dojn, od svega što može da se vidi na televiziji, još i horoskop dobar. Znate, mislim to šta ljudi čitaju i horoskop još i nije loš. Tu prljamo dušu, jer kao što je i kolega rekao, kaže... A počnite od bilo kojih vesti, nije... Prvo Solunjanima, 5. glava, kaže ovako, da se sačuva vas, ili u prevedeno znači da se sačuva vaš ceo duh, duša i telo bez poroka. Znači, važno je telo, važna je duša i važan je duh. Stigli smo do hipnoze. Ajmo samo da pogledamo šta je. Samo još ovo. Zato imamo Sveto pismo i provjeravamo duhove. U Sveto pismu kaže provjeravajte duhove, da li su od Boga ili nisu. Tako je. Ali opet imamo u islamskim zemljama gde se Isus lično javlja osobama i one su uzverovali u Gospoda Isusa Hrista i pa su krenuli da šire evanđelje. I tako mnogo probuđenja se dogodilo u islamskom svetu gde su ljudi prihvatili Hrista za ličnog spasitelja. A znači da niko im nije svedočio, niti im pismo sveto došlo u ruku. Stigli smo do teme egzorcizma. Vatikan o tome otvoreno priča i katolička crkva ima rituale po kojima se time bave. Naši su zatvoreni po tom pitanju, iako postoji i ljudi se time bave. I ima ljudi koji imaju problem sa tim, traže pomoć. Ima naših ljudi iz krugova sveštenstva koje ne smete ni da pitate, ni da kažete, ali prosto, eto, među nama se zna da se neko time bavi. Dakle, imaju čitavi formulari katoličke crkve je napravila. Dakle, protokol, bukvalno kao kod lekara, ima dijagnoza, lek, terapija, čin i tako dalje. Kod nas o tome ne sme čak ni da se priča, a svi znamo da se dešava i da se radi. Zašto? Da ne bi bili optuženi sveštenici. Od koga? Ko će da ih optuži? Jer može da budu ovi koji umišljaju, pošto ima koji umišljaju da su opsednuti, a zapravo psihički su se razborili. Govorite o ljudima sad, ne o sveštenicima. I sada odlazi kod sveštenika, sveštenik pokušava, ako ga ne prouči ili ne primeti da li je on psihički bolestan ili ga demon opsao. I dogodi se da se očita molitva i sve i da se povrati ovom čoveku to ista ta bolest i on na kraju može da tuži sveštenika. Kako ne može da tuži katoličkoga, našeg može ga? Zato što oni imaju cijelu proceduru. Prvo osoba biva poslata kod lekara. Da, prvo traže potvrdu psihijatra. Pa ako ovaj kaže da je u redu, nema problema, onda ispituju da li išu kod vračara, gatara, da li se bavi okultnim stvarima. Jeste. Onda vide, ako se ovaj bavi okultnim stvarima, otvorio je portal. Da može demon da se useli u njega. A mnogi i sami otvore portal da uđe demon u njega, da bi bio dobar muzičar, da bi naučnik ili bilo čemu. Znači, ono što kažu, prode dušu đavolu.
koliko je čin ili ritual ili redosled egzorcizma isti ili sličan ili različit po različitim konfesijama? Sličan je, ali ima dosta i razlike. Mnogi koriste, znači, krst, svetu vodicu i to. Ali opet gledamo po Svetom pismu. Đavo se ne boji ni svete vodice, on se ne boji ni krsta. Ali boji se krvi Gospoda Isusa Hrista. Pa mnogi čitaju psalme, tu otvaraju dušu čovečiju i bude tog demona da im se objavi, znači. Jer imam neki ćute, može da molimo molitve, može da, znači, u ime Gospoda Isusa Hrista, a demon da ćuti. To se zove nemi demon. Znači, ne dok jednog trenutka ne eksplodira i počne kao što je rekao gospodin. Dobija snagu gde, recimo, jedini čovjek koga ja poznajem da mi je pričao, da je prisustvovao i gledao svojim očima, da je u pitanju bila neshvatljiva snaga za veličinu tog tela. Devojčica je bila u pitanju i da su to scene koje sam sebi čovjek ne može da veruje. Kažete samo da, jel? Nećete dalje o tome da pričate. Pa, pola ste rekli što sam i ja mislio. Jeste prisustvovali nekada, jeste videli? Nisam prisustvovao, ali imao sam ličan susret. Baš sam i rekao u jednoj emisiji, mislim da je to bilo na Hronici sa Jelenom, gdje sam doživeo, znači tada sam još bio na teološkom. Putovali smo mi i na bogosloviji ulazi čovek. I gleda nas, počinje da krivi mu se lice, ogroman čovek. Imao je možda 120 kila, visok. Kaže on, počne da viče, ovo su, kaže, sluge živoga Boga. Mi gledamo, dakle, nas ovaj zna, pitamo, je li ovaj poznaje nekog od nas? Kaže, pa ne poznaje. I tako smo išli do PKB-a. I tu smo iz jednog lokala trebali da uđemo u drugi autobus i da idemo dalje. I on ide kao, što kaže Biblija, ričući je lav i sve ide oko mene i ovako me gleda. I ja u sebi kažem, u ime Gospoda Isusa Hrista, napusti ga, oslobodi ga. A on kaže meni, ko je bio pre Boga? I onda otvara se čovek, ali priča ono kao gromoglasno. Kaže, ja sam studirao teologiju i sve, ali postavio sam pitanje ko je bio pre Boga. I kaže, na kraju me je prevario, kaže, sad sam njegov, kaže, sluga. I dok je on meni govorio, ja sam osjetio neku hladnoću. Napolje je bilo oko 28 stepeni, ja sam osjetio kao da je -10, počela vilica da mi mrzne. Tako sam osjetio hladnoću. I ova troje braće što su sa mnom studirali, primete i dođu, kaže, ima neki problem. Ja kažem, pokušao sam, ja kažem, da isteram demona iz njega, ali ja kažem, ovaj neki jak, silan. I onda oni počnu u ime Gospoda Isusa Hrista i da prizivaju krv Hristovu na njemu. I čovjek imao neke kese, nešto je kupovao, pusti te kese i tamo preko one poljane, na PKB, preko njiva i više ga nismo vidjeli. Ne išao lokal i ušao i mi smo otišli dalje. Ali onda smo razmišljali, kada smo išli tada u Beogradu, išli smo da razvijemo slike. I ušli smo kod tog čoveka jednog, da razvijemo slike i vidjeli smo njegovu ćerku. I tačno nam Bog govorio svima nama koji smo bili da se pomolimo za tu devojčicu. Počela devojčica da se uvija sve, ali niko nije imao hrabrosti. I još otac od te devojke bio musliman, ćerke. I mi tu nismo delovali kada je Gospod rekao, a pa smo razmišljali, ja sam, a i oni pored mene, delovali da isteramo iz tog što nam Bog nije dao za pravo da se mešamo i da izgunimo demona. Znači ima vreme kada Bog da se isteruje, a ima vreme kada Bog ne daje da se isteruje demon. Ali onda smo još bili mladi, nismo ništa razumeli u vezi toga, nismo znali, ali kao mladi hoćeš sve da pokušaš. Kada se isteruje demon iz čoveka, prvo osoba treba da da pristanak da se isteruje iz nje demon. Drugo, osoba treba prihvati Gospoda Isusa Hrista za ličnog spasitelja. Jer ako ga ne prihvati, a nad njim se izvrši isterivanje demona, tamo kaže Isus, taj će otići demon, ali doći će 7 gorih i zaposlat će tu dušu i kaže stanje tog čoveka, te osobe, bit će gore nego ono prvo.
Ovim ćemo završiti ovu emisiju. Hvala vam puno na učešću. Mislim da smo na kraju načeli jednu temu koja zahteva zasebnu emisiju, pa ste onda i pozvani za tu zasebnu emisiju da o tome govorimo. Hvala vam na gostovanju, vama hvala na poverenju. Vidimo se u ponedeljak.